Ovog jutra sa nama u studiju Velibor Jovanović, direktor Automoto Saveza Kruševac. Dobro jutro i dobrodošli. Dobro jutro, bolje vas našao. Dobro jutro i vašim gledalcima. Evo, ovog jutra imamo kišu, malo bi se reklo nepovoljnija situacija za vozače, pa da čujemo iz prve ruke. Da, tako je. Prethodnih par dana imali smo lepo vreme, znači pravo prolećno vreme. Čak juče vuklo i prema letu, s obzirom da je bilo preko 20 kusur stepeni. Danas imamo kišu koja je nažalost i prljava, tako da će naši ljubimci biti, pored toga što će biti mokri, bit će i prljavi posle prestanka padavina. Ali je ono što trebamo obratiti pažnju i treba naši sugrađani da znaju da je oprez povećan sada kada su mokri kolovozi, treba i više obratiti pažnju na uslove vožnje i da drže rastojanje između vozila da bi smo mogli da lakše i bezbednije ukočimo. Koliko vodimo računa što se tiče vremenskih uslova i obraćamo uopšte pažnju kada smo u vožnji, da li najavljuju lepo vreme, da li najavljuju kišu, koliko smo odgovorni u tom smislu? Pa iskren da budem, verovatno malo nas vodi računa, polazim i od sebe koliko se trudim da vodim računa i prevođavam vožnju u uslovima puta, tako da u nekim trenucima svi negde žurimo ili kasnimo, pa tada damo sebi malo više lufta da ne obratimo pažnju na uslove u saobraćaju. Tako da apel je svih nadležnih službi, tako i Automoto Saveza, da svi trebamo voditi računa i prilagođavati vožnju uslovima puta bez obzira da li ograničenje i znak propisuje neku brzinu ili ne. Jer jednostavno tamo gde je dozvoljena brzina 80 km/h, u nekim uslovima na putu koji su vlažni kolovozi ili sneg na kolovozu, tu brzinu treba da smanja. Trebamo jednostavno voditi računa da znamo koliko nam je potrebno da ukočimo i samim tim da vodimo računa o rastojanju između prethodnog, odnosno učesnika u saobraćaju koji je ispred nas. Bliže nam se praznici, dakle uskršnji i prvomajski praznici, tada je obično povećan saobraćaj. Na što posebnu pažnju treba da obratimo u tim danima? Pa da, bliže se praznici, međutim ove godine, za razliku od prethodnih godina, uskršnji i prvomajski praznici nisu spojeni, razdvojeni su nekih 7 dana. Možete neko od nas uspjeti da to spoje, ali ipak to je neki vremenski period koji je veći. Pa jednostavno treba obratiti pažnju da ako idemo na neki dalji put, prilagodimo vozilo za taj put, odnosno da izvršimo neke male provere, ono što je najbitnije za bezbedne uslove u vožnji, tako da to je to, pripremimo naše vozilo, ako imamo vremena ili imamo nekog prijatelja da to vozilo pregleda neko od mehaničara i jednostavno da se pripremimo i krenemo na vreme. U tim situacijama je najbitnije naoružati se strpljenjem, jer tada je pojačan intenzitet saobraćaja na svim pravcima, pogotovo na pravcima izlaska iz Beograda i nadam se da će i ove godine biti i prema graničnim prelazima, s obzirom da je ova priča sa koronom malo zaustavljena. Tako da jednostavno najbitnije je naoružati se sa strpljenjem i krenuti na vreme. Ne žuriti, polako, sa određenim rastojanjem i neće biti problema. Obično nam to vreme nekako nedostaje. Pa, nažalost, svi krećemo u zadnjem trenutku, tako sam i ja danas krenuo u zadnjem trenutku da dođem kod vas. Od 1. aprila obavezne su letnje gume. Međutim, mnogi od nas i tokom leta voze sa zimskim gumama. Koliko je to velika greška? Da, tako je. Pa, mislim, u principu letnje gume nisu obavezne, ali je propisan period kada su zimske gume obavezne i one su obavezne do 1. aprila. Što se tiče letnjih guma, nisu propisane nikakve novčane kazne za razliku od novčanih kazni koje su propisane u zimskim uslovima. Tako da preporuka je svim vozačima da u letnjem periodu, odnosno od 1. aprila ili koji dan kasnije na svojim automobilama stave letnje pneumatike iz više razloga. Prvi razlog je i najbitniji što na taj način sprečavamo, odnosno smanjujemo rizik od štetnih događaja, odnosno od udesa, zato što recimo trak kočenja pri brzini od 100 km sa zimskim gumama je 48,9 metara. Sa letnjim gumama je to nekih 9 metara manje, odnosno 39,6%, to je maltene 20% kusur, a znamo 9 metara može u nekom trenutku značiti i nečiji život. Tako da je to jedna od najbitnijih preporuka. Druga stvar, letnje gume su pravljene od nekih smeša koje drugačije pri prijanjanju asfaltu stvaraju manje buke,
kako unutra vozila, tako i van vozila, smanjuju potrošnju goriva od 3 do 10% u odnosu na zimske pneumatike, a i ono što naši ljudi treba da znaju, a to je da zamenom letnjih pneumatika, odnosno stavljanjem letnjih pneumatika zamena za zimske, je da time produžavamo vek tim zimskim pneumaticima. Jer jednostavno, zimski pneumatici su pravljeni za vremenske uslove gde je kiša, sneg, led, i za uslove temperaturne ispod 7 stepeni Celzijusovih, gde je prošla temperatura dnevna napolju. Oni u letnjim uslovima, u uslovima 35-40 stepeni ili sve što je preko 7 stepeni, se mnogo brže habaju, tako da sledeće godine, ako ih vozimo sa zimskim pneumaticima, mi nećemo imati dobre zimske pneumatike za zimu. Biće potrošeni u toku leta, tako da je i iz tog ekonomskog razloga, jer zimski pneumatici su znatno skuplji nego letnji. Isto tako, treba obratiti pažnju na šaru. Zakonska dubina šare na letnjim gumama je 1,6 mm. Međutim, preporuka struke je da već ispod 3 mm to ulazi u neke lošije parametre. Da li postoji još nešto što se tiče pripreme auta za leto? Pa dobro, u principu, s obzirom da ja kada sam bio mali, nisu bili automobili sa klijama, stavljali smo majice na zadnjim sedištima i tako se vozili, ali nikom to u principu nije smetalo. Danas, ja, a i mnogi ljudi koje znam, klima uređaja ne gase ni u zimskom periodu, nego služi im za razmagljivanje stakla i neke druge stvari. Tako da ono što treba obratiti pažnju, proveriti da li klima uređaja radi, isto tako proveriti tečnost u hladnjaku, jer da ne dođe do prokuvavanja vozila, proveriti tako neke ove stvari sitne oko auta, akumulator, ali najbitnije su tečnost, ulje i da bi nam bilo komfornije klima, da li je dovoljno napunjena. Ovih dana intenzivno se radi na renoviranju prostorija Automoto Saveza ovde u Kruševcu. Dakle, kada možemo očekivati svečano otvaranje i da li će biti povećan broj usluga? Pa znači kako, mi smo planirali prošle godine, da, pošto prošle godine je bilo 100 godina od osnivanja Automoto Saveza Srbije, da to 2021. godine do kraja godine uradimo prilagođavanje novim standardima i estetsko uređenje našeg objekta. Međutim, po nekih tehničkih uslova nismo uspeli da to odradimo. Iskreno se nadam da će, mi se tiče radova, završavamo nekih 5 do 7 dana, završavamo radove. Posle toga predostaje da izađe komisija iz MUP-a za utvrđivanje uslova, da li su ispunili uslove po novim standardima i naši tehničari da polažu. I očekuje se rešenje. Ja se nadam iskreno za nekih 15-20 dana da bude otvoren Automot Savez. U svakom slučaju bit ćete obavešteni, jer planiramo da to pravimo posle ili te priče, da bude ipak neko svečano otvaranje. A gde je to sve da prođe bez televizije? Normalno, kažu ono što nije bilo na televiziji, to se nije desilo. Tako da, nadam se iskreno, s obzirom da su većina tehničkih pregleda ispunili uslovi i otvorili su po novom, da sada nema gužve i da će to ići mnogo brže nego što je išlo u prethodnom periodu. I evo, samo još jednom za kraj da podsjetimo gledalce, koje sve usluge nudi Automoto Savez? Pa Automoto Savez, malo pre ste rekli, neće imati nešto proširene usluge, ali ima, znači, pored tehničkog pregleda, ima Automoto Savez osiguranje, ima članstvo Automoto Savezu koje pomaže ljudima da bezbrižno putuju i da u slučaju nekih pehova ne moraju da cimaju svoje prijatelje, drugove, ili da razmišljaju kako će svoj auto da prevezu na bezbedno mesto ili da ga poprave. Isto tako ima kupovina tag uređaja i dopuna tag uređaja. Biće najvjerojatnije prodavnica rezervnih delova, guma, akumulatora, možda neki mali kafić u sklopu Automoto Saveza, da ovo tu je naša radionica servisna, tako da u principu to je to. Obično kada nam se desi neki peh na putu, mi onda tek shvatimo koliko je bitno zapravo članstvo u Automoto Savezu. Da, tako je. Ja kada sam bio mlađi i kretao na odmore, moj otac je stalno mi pričao, uzmi Automoto Savez članstvo, ja nisam na to odbraćao pažnju. Međutim, dolaskom u Automoto Savez ja sam saznao da ipak to treba. Jednostavno, kad krećemo na put, mi krećemo uglavnom zbog nekog lepog dešavanja, zbog odlaska na godišnji odmor, zbog odlaska kod prijatelja. I jednostavno može da nam se desi da dođe do kvara na automobilu.
U tom slučaju mi smo M nervozi zato što se desio kvar, M razmišljamo kog možemo pozvati. Po sadašnjem zakonu nije ni preporučeno, odnosno nije dozvoljeno da se auto vuče sa nekim sajlama ili kanapima, to je nebezbedno, može policija da vas kazni. Ovako imate članstvo u Automot Savezu, pozovete 1987, to je i broj koji stoji na domu sindikata. Svojevremeno su me ljudi pitali kada će da slavimo godišnjicu, kada je bilo 2017. godine. Ja sam rekao, nismo mi osnovani 1997. nego to broj za pomoć na putu. Tako da, jednostavno kretanjem tim brojem, postaće im se ekipa koja je najbliža njihovom mestu događaja i brzo će se ili otkloniti kvar ili biti odvezen na auto u zavisnosti od toga da li korisnik želi da auto bude vožen u neki servis najbliži ili pak da bude vožen kući. U slučaju to je kvar. U slučaju nekih udesa, bez obzira da li ste vi krivi ili niste krivi, auto će biti odvežen besplatno, bez obzira na udaljenost gde se nalazi, gde vi budete rekli, znači da li će to biti servis ili vaša kuća. U svakom slučaju auto će biti odvežen tamo gde vi kažete. Tako da, tu uslugu Automot Savez pokriva kako u zemlji, tako i u zemljama Evropske unije. I preporuke, s obzirom da nije veliki finansijski izdatak, da to svako od ljudi ima. I isto tako nije uslovljeno sa tim da li je neko osiguranik Automot Saveza ili nije. Jednostavno, članstvo se vezuje za vozilo i za vlasnika vozila, nema nikakve veze sa policom osiguranja. Evo, da iskoristimo priliku i da pozovemo sve one koji često putuju, ali i oni koji planiraju da idu na odmor, da uzmu članstvo u Automot Savezu Srbije. Ja se slažem sa vama i pozivam ih ne zbog Automot Saveza, nego zbog njihovog sigurnog i bezbednog putovanja, jer jednostavno kako kupujemo osiguranje života kada putujemo u stranstvo, tako treba da uzemo i osiguranje za našeg četvrtočkaša, našeg ljubimca. Hvala vam puno na ovom gostovanju i evo šta možemo da poželimo gledalcima, sem da voze oprezno. Da, hvala vama na pozivu. Moj apel je da svi krenemo na vreme, da svi vodimo računa i da svi obratimo pažnju, jer ipak nas neko kući čeka. Hvala puno. Hvala vam.